Kukuruz Novog Roda još nije predmet trgovanja, a prošlogodišnje kukuruza je sve manje u pondudi, što je osnovni razlog rasta cene ove robe. U nedelji za nama cena kukuruza je iznosila 16 dinara i 8 para bez PDV-a. Iskustvo prethodnih godina nam govori da su rani hibridi kukuruza u početnoj fazi berbe kotirali na cenovnom nivou kao i stari rod kukuruza. Procene o rekordnom prinosu kukuruza i očekivano niskoj ceni novog roda samo bi povećale cenovnu razliku od prvih ponuda kukuruza ovogodišnjeg roda i cene koje će se ustaliti u periodu najvećeg pritiska ponude u punom jeku berbe. Cena pšenice se i ove nedelje kretala u očekivanim granicama, to jest u rasponu između 17 i 18 dinara za kilogram, što je cenovni okvir iz kojeg pšenica nije izlazila od početka žetve, odnosno već više od dva meseca. Protekle nedelje prosečna cena trgovanja iznosila je 17 dinara i 40 para za kilogram bez PDV-a. To je za malo više od 3% niža cena u odnosu na prethodnu nedelju. Može se konstatovati da je srpsko tržište pšenice prilično stabilno. Vremenske prilike otežavaju žetu soje, tako da se na tržištu sve češće pojavljuje soja novog roda, ali sa povećanom vlagom. Ova roba, koja je van standarda, prodavala se po 40 dinara za kilogram bez PDV-a. Inače, zakasnali tajming prodavaca koji su prodavali soju prošlogodišnjeg roda rezultirao je cenom od 41 dinar i 20 para bez PDV-a, što je u odnosu na cenu soje roda 2013. godine od pre samo nedelju dana pad za čitavih 30 Prvi put ove godine na berzanskom tržištu pojavila se semenska pšenica. Sorte pobeda i simonida prodavane su po ceni od 25 dinara bez PDV-a, dok je Evropa prometovana po 26 dinara bez PDV-a. Sorta NS40S na paritetu Franko Kupac također je prodavana po ceni od 26 dinara za kilogram bez PDV-a.